A poštovani gledalci, ovo je Dnevnik RTS-a, ja sam Aneta Kovačić, počinjemo najvažnijim vestima. Žako Gar, padobranac u Legiji stranaca i komandant francuskih specijalnih jedinica, knjigom Evropa je skončala u Prištini, razgolitio je medijske falsifikate i svedočio tragediji srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, zbog čega je bio i utamničen u Francuskoj. Kod nas je posle ordena Svetog Save prvog reda nagrađen i specijalnim visokim priznanjem Akademije Ivo Andrić. Zbog svog zalaganja za istinu o stanju Srba na Kosovu, komandant francuskih specijalnih jedinica na Kosovu i Metohiji, Žako Gar, u Francuskoj zaradio i zatvorsku kaznu, a u Srbiji je, nakon ordena Svetog Save prvog reda, od Akademije Ivo Andrić u Udruženju knjižnika Srbije, upravo primio i specijalno visoko priznanje. Ja sam istovremeno veoma uzbuđen i veoma počastovan ovim nagradom, ovim priznanjem. Je ne pensais pas mériter, particulièrement. Smatram da sam ga zaslužio. Je pense que en écrivant ce petit livre, mislim da kad se napisao u malu knjigu sur ce que j'ai vécu au Kosovo, ono što sam ja doživeo na Kosovo i Metohiji, je ne faisais qu'acquitter une dette. Acquitter. Aha, ja sam samo smatrao da sam ispunio svoju dužnost, ništa više. Ovi francuski humanista i očigledan prijatelj srpskog naroda, istina o njegovom stradanju, svoje misli o propasti evropske ideje i o falsifikatima zapadnih medijskih kuća iznio je u svojoj nedavno prevedenoj knjizi Evropa je skončala u Prištini. Oko 300 pasa sa svojim vlasnicima